ovo je, da kažem, ovo je faktički ali imamo gošću jednog, evo pravim joj mesto. Inače, ovo je neka fantastična boja, metalik ispala, ali sasvim slučajno zaboravila sam da zamenim rukavice, pa sam pomešala zelenu i ljubičastu sedefastu. Pogledaj kako divna boja. Da, da, dobro. Da, prelepe su. Olivera je sa nama, Dragičević, dobro jutro, Olivera, dobar dan, da pridruži nam se ovoj našoj maloj ovde radosnoj kuhinjici. Da, veselo. Rešili smo da ne završavamo jutarnji dok, bar gledalcima ne završimo, bar po nekoliko, evo nekoliko ja, nekoliko kolačića. Jeste, jeste. Nešto se oduži ovaj dan, nešto smo da, se usporili, super, ali nije problem. Super. Olivera? Da ne zagori pesma, molim vas. Nemoj da nam gori pesma. Može da gori studio od pesme, ali ne. Da se podsjetim teksta. Naravno. Skoro sam smislila tu pesmu i tako. Kad smo kod toga domaćica da ugasi Ringo. Dobro. Uskršnja pesma? Da. Imamo uskršnju pesmu. Super. Da, da, da. Je li to nova neka? Najnovija pesma upravo je snimljena i čak je i video spot urađen, završeno sve. I eto, tamano onako, Bogu hvala, kako sam planirala, pred Uskrs da to može i da se emituje i tako sve. E sada, otkud ideja baš? Jedan poklon. Otkud ideja? Kad je počelo? Mi se uvek šalimo nekako sa mnogim našim umetnicima kako je korona probudila prosto tako neke ideje koje ljudi su želili da urade, ali nisu imali vremena, nisu stigli, nisu znali kad. Međutim, sada, je li to slučaj sa tim ili je to već bilo planirano pa je svakako samo sada ugodilo svetlo? To izmislila pre godinu dana, 19. aprila prošle godine. Eto, taman. Međutim, krenula je korona, ta sve, paralisani smo svi bili u šoku, tako da ništa nije moglo da se snima. Međutim, meni je inspiracija, ja sam nekako kao da sam ispoljavala nešto iz sebe i pred Uskrs, jedino što nije studijski to urađeno, ali zato ove godine rešila sam, rekao, to moram da snimim kako god. Bravo. I bilo je malo poteškoće, ali uspela sam za jedno mesec dana uz pomoć prijatelja, jer mogu da ih pomenem, s kim sam radila. Apsolutno, naravno. Radila sam u studiju kod Stanlija, znači basista Galije, znači Siniša Pavlović Stanli. On je uradio, odsvirao bas gitare, bubanj, produkciju, postprodukciju, miks, sve to uradio. Onda, da se zahvalim Dudi Bezuhi, on je odsvirao akustične gitare. Onda Bilja Krstić mi je mnogo pomogla, ona je obezbedila prateće vokale. Tri devojke koje su isto učestvovale. Onda specijalni gost Miloš Nikolić, duvački instrument Kaval, on je bio... On je gostovao isto i tako da lepo, lepa ekipa, dobra ekipa i hvala svima stvarno. Hvala svima, hvala tebi što si došla. Možemo i sada čujemo, posle ćemo i za odjavu, nego samo hoću jasnije kažem. Jasno, ove boje su malo ne... Ovo je prvo premijerno za TV Happy. Stvarno, fantastično. Samo da kažem jasno. Problem ovih je boja što moraju da, one su zapravo se sušile, ja ih je upilo, tek kad krenemo bude lepljivo, ali tako kad krenje ovako muljaš, sve zajedno. Aha, misliš, mi ćemo da ovdje pojimo jaja u uskršnju pesmu. Može? Ajde, može. Jer može. Izvolite, maestro. Danas je Vaskrs, jutarnji uranak na tamnja miriše. Isuse, Sine Boži, Isuse Hriste, Sine Boži, najveća svetinjo carstva su Tvoja, vladar na nebu i na zemlji, neka bude volja Tvoja. Samo tada beskonačno ljubav traje.
složen. Isuse, Sine Boži, Isuse Hriste, Sine Boži, najveća svetinjo carstva su tvoja, vladar na nebu i na zemlji, neka bude volja tvoja. Danas je Vaskrs, dan kad je Isus vaskrso, da čoveka spase. On je vaskrso za život večni, Hristos pa istinu voskrese. Hoću se, Hriste, Sine Boži, oprosti nam grehove naše, pomozi da ljudi se slože. Isuse, Sine Boži, Isuse, Hriste, Sine Boži, najveća svetinjo carstva su tvoja, vladar na nebu i na zemlji, neka bude volja tvoja. Bravo, ali kakva atmosfera, farbamo jaja, uskršnja pesma. Kažeš, nemaš spot, može i ovo da bude. Jasna, je li nam fali ovakve pesme? Da, nedostaje nam. Jel da? Nekako pogotovo ovako malo u savremene, malo u tom obliku. Da, ovo je više, u stvari, ja sam rock kantautorka, pa sam ja malo u rock duhu to snimila. Prilagodila i vremenu. Prilagodila, tako da, eto, ovo je baš poklon za ovaj predivan baznik. Zaista jeste. Jasna, mi imamo evo situaciju da je nekako, deca koji idu na veronauku nešto o tome i nauče, saznaju, oni koji ne, da li to treba da nekako se prilagodi nekako današnjem vremenu i našoj deci da prosto shvate i nauče šta je. Znači, jako mi je teško, jako mi je žao. Ovo moram mnogo duže stoji u frižideru da bi bilo čvrsto. Treba samo da se umoči u čokoladu i da izađeš te iste, ali topi mi se zato što je bilo jako kratko vremena u frižideru. Ali nemojte da mislite da nećete dobiti svoj deo. Sad ćemo mi to nešto da eksperimentišemo. Da li se na taj način, ako to uradimo, ako na primjer imamo više ovakvih pesama, evo, čekajte, samo pogledajte. Topi se bela čokolada. Jer posno. Jeste posno. Jeste posno, jeste dobro, posno. Dobro. Posti se, dobro. Ali ovo sad mora sve da se stegne. Ništa, vratit ćemo u frižider. Vi znate kako bi to moglo da izgleda sada fantastično, ali šta da radimo? Ne možemo, trajemo baš toliko. Dobro, dobro. Ljudi su vidjeli samo tehniku, to je najbitnije. Jesu. Pa nisam baš oduševljena zato što nam je trebalo više vremena. Ne vredi, moram nastaviti u ponedeljak sve ovo da radim. Da ne ostaneš nedorečena. Da prilagodimo nekim novim generacijama. Jeste, definitivno. Mi trebamo malo da na taj neki novi način promovišemo hrišćanstvo, naravno, na decu, pa da ona sama odluče koliko će i u kojoj meri i kad postati vernici. Poštovati, tako je. Ali vidimo kako je to u Americi sa svim njihovim hrišćanskim crkvama. Na nivou naše tradicije, čak ne mora da bude. Ali imaju puno muzike na tim njihovim misama. Tako bi na našoj liturgiji moglo, pored ovog pojenja koje rade sveštenici, moglo bi da bude malo muzike koja je savremenija, koja je u nekim rock ili trap aranžmanima ili već kako god. Ali u svakom slučaju, mislim, što se ne bi repovalo nešto tako, ali je najbitnije što muzika izaziva taj neki unutrašnju emociju koja je jako bitna i što ljudi više ponavljaju te duhovne tekstove, više im se verovatno i vera usađuje. Tako da sa psihološke strane bi moglo, divno je. Hvala. Kada bismo stavili čokoladu, morali bi da čekamo da se stegne. Ne, morali bi da čekamo da se stegne. To sam samo ubacila u plazmicu. To je posno mlevenoj keks. To je važno da bude posno. Da li je sve posno? Ja ću ovo posle da probam. Ne, pa zato sam i dala. To mora se probati. Ja ću da probam. Pa možemo što nešto. Ocena od 1 do 10. Može tako, da. Hajde vidimo da li je dobra ideja za sada praznike. Kažem vam, samo nemamo baš, nažalost, toliko vremena. Kada se umoči ovako u čokoladu, pa se umoči u kuglici ili u plazmu, pa se stavi da odstoji, onda se ta čokolada stegne skroz i to izgleda jako lepo. Doduše isto je ukusno kao sad. Lepe su, stvarno su lepe. A
Evo, da. Ali verujte mi, čak i kada ostane ovako, pošto kao što rekoh, nemamo vremena baš da pravimo sve kuglice, možete i kašikom jednom da jedete. Ili zapravo ovo je nešto slično kao plazma torta. Hoće se bučiti sa ovim, jeli, kašika i... Tako je, a ovo je više onako dečici, pa čak je zanimljivo i za rođendane, što danas postaje tradicija. Da, kad ste već pomenuli decu, stvarno deca su jedna iskrena, nevina, čedna bića i odmah reaguju, kod njih nema laži. Tako je. Baš hoću da pomenem, pre nekoliko dana kad smo spot snimali, prvi kadrovi su bili ispred hrama Preobraženja Gospodnjeg. I tu deca sama već džuskaju, skakuću, aplaudiraju u ritmu, prepoznaju. A ovo sam inače i smislila da bude malo mantrično, himnično i veselo. Upravo tako da to bude ono kao himna neka za Uskrs. Sve sam zabrljala, ali sam uspela. Jaja su na kraju ispela fantastična. Evo, zamolit ću kolegu. Dakle, dobili smo neke metalik sedef boje. Ja, malo mi se ovdje preslikalo, ali dobro, nije važno. Važno je da je šareno, važno je da je veselo. Ovo su te fantastične boje koje su lepo na kraju ispale. Dakle, druga tura nisu popucale, što znači puno soli. U hladnu vodu stavite jaja, pa na ringlu, pa na dozirano blagoj temperaturi. Nek se krčka. Da prokuva, kažu, 8 minuta od prvog ključa. Ma da, pa može i manje, mislim, brzo se jaja skuša. Ili nema veze. 3-4 minute je tvrdo unutra. Kolačiće smo napravili, nisu vizualno onako kako su trebali, rekli smo nemamo toliko vremena. Evo, kažu, moramo završati. Ukusni, stvarno ukusni. Poštovani gledalci, dragi gošće, hvala vam što ste bile sa nama. Gledalci, hvala i vama što ste i ovoga jutra bili sa nama. Nadam se da smo vam dali neke ideje, da ste nešto naučili. Uživajte u prazniku, uživajte u Uskrsu, uživajte za 1. maj. Mi se vidimo od ponedeljka da se takmičimo ko je sa jajima šampionima. Najjače jaje u studiju Tucijada. Hvala najlepše. Srećan Uskrs. Ostanite zdravi i vodite računa o zdravlju.